Snežana Markulić stanuje u ulici Vojvode Mišića. Dvorište nema, ali je uspjela da na prostoru ispred ulaza gde živi zasadi cveće i to u 130 saksija. Ima ovih guma, ima kanti, lonaca, šerpi, poklopaca. U šta god ne mogu da stavim, ja to stavim. Ja sad sam uzela neku čuvarkuću koja cveta, to ću danas da presadim, i neki novi prkos. A zbog cveća spremna je da pređe i 800 km. Do kraja mjeseca otići će na Kosovo kako bi nabavila tri nova kaktusa. Jedan je zeleno-beli, ne cvetovi, nego baš on. Jedan je crveni, a jedan je lila. Ljubav prema cveću nasledila je od svoje bake. Dok je radila u nekadašnjoj Posavini u prodavnici u blizini Tenta B, imala je također svoju malu baštu, punu cveća, ali i voća i povrća. Postoje orah i danas dan, jedan orah sam posadila, a imala sam, pošto mi je imao smeštaj u baraci, radila sam dugo, noću, 11-12 sati noći dođem s posla, nije mi problem da zalijem. Pa su mi uzriljali, pa zagradili žicom radnici, Tenta B. Tu je bilo i paradajz, i krastavci, i šangarepa. I meni, i njima, i onim koji su bili sa mnom u baraci. U ovaj stan preselila se pre 16 godina. Počela je da ga uređuje od 2007. godine, kada je otišla u penziju. Onda sam počela, pa su počeli da mi kradu saksije. Oni noće su krado, ja sutradan nadoknadim. I tako da nekako smo malo ovo zagradili, da ne kradu. Ja ima tip sa čuvara. Da. On čuva cveće. Pa on je muka zatvoren. Prostor je mali, a cveća ima puno. Kako bi ono bilo lepo tokom celog leta, redovno mora da ga zaliva. A i vidite da je to nezgodno i proći. Udaraš se, sudaraš se. Mnogo mi muž pomaže. Samo što ja moram da mu kažem ovo levo, ovo desno, ovo ovako sadiš. Snežana ima želju, a i volju da zasadi mnogo više vrsta cveća. Veruje da će uskoro imati novca da sebi ispuni želju i kupi kuću. Ako nađem neku malu kućicu da ima dvorište, i ako me srce, imala sam problema skoro sa njim, ako ono izdrži, to će biti ogromna bašta. Ne sumnjamo da će tako i biti, jer je ova žena i na malom prostoru uspjela da napravi lep i interesantan vrt.